Pozdrav za moje drage kolege, pozdrav za sve gledalce Kopernikus televizije. Ja se ovog petka, 4. augusta, nalazim u Svilajncu. Povod mog gostovanja i gostovanja mog kolege Saša Jovića ovoga puta jeste jedan veliki motoskup koji smo već pre par dana najavljivali na našoj Kopernikus televiziji, a koji se sedmi put održava ovde u Svilajncu pod pokroviteljstvom Skupštine opštine Svilajnac. Bajkeri polako pristižu, sa mnom je i Slaviša Marković, potpredsednik ovog motokluba. Rekao, danas petak, subota i nedelja, Slaviša, ovde smo već bučno ispred vaših prostorija, je li tako? Pa nastavljamo dalje. Da, da, kao što ste rekli, sedmi motoskup u organizaciji motokluba Kraljevi Slobode iz Svilajnca. Kao što vidite, bučno je, muzika na sve strane, kakav skup i treba da bude baš takav veseo, da ostane upamćen po tome, po jednoj lepoj atmosferi, druženju na prvom mestu. Očekujemo bajkere, znači, iz cele Srbije, a i šire iz zemalja iz inostranstva, jer moj klub je poznat po tome da se dosta kreće, dosta se vozimo, tako da smo stekli prijatelje širom Evrope i očekujemo njihov dolazak. Zašto vi putujete Evropom? Šta je to što se promoviše u Evropi kada se pojavite kao motoklub Kraljevi Slobode? Na prvom mestu, znači, što se tiče promocije, vršimo promociju našeg kluba, a tu je i ujedno promocija našeg grada, Svilajnca, jer na našim klubskim bojama stoji ime motoklub Kraljevi Slobode i stoji ime našeg grada, Svilajnac. Prolazići kroz sve te evropske zemlje, mi na taj način vršimo promociju i naše kluba i naše grada. Gde ste sve ove godine vi prošli, kada već pominjete ove evropske zemlje i grada? Da, da. Pa mogu reći da smo u toku, samo ove godine mogu eto da napomenem, članovi naše kluba, Darko Krajić i Nikola Martinković, su krenuli put Berlina, to jest put gde se kretala Crvena armija, pridružili se grupi Noćnih vukova, koji su krenuli iz Moskve do Berlina, zajedno sa njima polagali su cveće na spomenik palim borcima, ruskim palim borcima, a prošli su kroz zemlje kao što su Poljska, Češka, Mađarska, znači sve te zemlje, da kažem, su imale priliku i mogli da vide boje motokluba Kraljevi Slobode i Svilajnca. A što se tiče druge grupe, gde sam i ja bio, bila je vožnja organizovana, prvo mesto je bila Italija, to jest Venecija, a zatim cijela Azurna obala, dužina puta je bila nekih 3500 km, tu su mesta Monte Carlo, Cannes, Nica, Gras, zatim nazad povrata kroz Sloveniju, Hrvatsku i opet kući 600-dnevna, da kažem, tura. Prelepa vožnja. Ostvarite tada kontakte i sa drugim bajkerima iz tih zemalja. Usput srećemo, upoznajemo druge bajkere, razmenjujemo brojeve telefona, pozivamo ih da dođu na naš skup, jednostavno na neka naša okupljanja pored našeg motoskupa, stalno pravimo raznorazne manifestacije u našim klubskim prostorijama, tu je između ostalog i klubska slava, raznorazne druge akcije kojima se oni vrlo rado odazivaju, jedna od zadnjih je bila akcija za malog Dušana, kako čujem koji da se oporavio, uspešno oporavlja se, da kažem, uspešno, što nam je vrlo drago zbog toga. Drugo, organizujemo raznorazne humanitarne druge akcije, pomoć dečijem vrtiću je bila posle poplave u kojoj motoklub Kraljevi Slobode se odazvao, donirao prilog, koliko god smo mogli mi da skupimo, koliko smo mi u mogućnosti, pomagali smo. Davanje krvi, raznorazne druge akcije, čišćenje grada, sređivanje. Znači, motoklub Kraljevi Slobode je uvek tu da se odazove. Sarađujete se sa saobraćajnom policijom? Da, apsolutno. Promovišemo bezbednu vožnju i trudimo se da mladim članovima pružimo nešto što je uzor, za uzor. Jednostavno, način na koji treba da voze, način na koji treba da se kreću kroz grad. Jer mi smo, članovi mog kluba su dosta toga prošli. Velika kilometraža stoji iza nas. Iz te velike kilometraže se stiču neka iskustva koja ja vrlo rado prenosim na te mlađe članove da ne prave greške na kojima smo možda i mi pravili i prošli kroz to, jednostavno da prođu kroz neki lakši period i da lakše obuče i savladaju tu vožnju motorom bezbedno pre svega. Da li vi bezbedno vozite? Da li pravite neke prekršaje u saobraćaju ili
To radite onako za svoju dušu. Pa pazite, što se tiče... Znate, bije glas bajkere, da su oni divlji, da su neobuzdani i ostalo. Pak, verovatno malo i sa godinama, malo posle to veće te pređene kilometraže, sve to se smiruje na neki način. Svako verujem da napravi poneki prekršaj, niko nije, da kažemo, bezgrešan, da nema prekršaja. Ali sve je to u granici normale, znači neki sitni prekršaj, ali ono krupne ne. Znači, baš gledamo da ta vožnja bude što bezbednija i sve te naše vožnje do sad su bile apsolutno bezbedne, nikakvog peha nismo imali na toj kilometraži. Momci iz mog kluba su išli do Rusije, pravili su 10.000 km, uspešno bezbedno su se vratili bez ikakvih... Znači, to su baš ozbiljne vožnje. Da. Kada upoređujete motoklubove u Srbiji i ovaj vaš koji je jako ozbiljan i ozbiljno radi, i motoklubove po inostranstvu, gde se mi nalazimo kao Srbija? Pa Srbija, što se tiče tih motoskupova u inostranstvu, mogu reći da je jako, jako uspešna, čak po meni. Mogu reći da je otišla i neki korak dalje. Dosta smo uznapredovali u tim motoskupovima i trudimo se da to iz godine u godinu podignemo na jedan viši nivo. Da gledamo šta je bila greška prošle godine, gde smo podbacili, sledeća godina obavezno se to nadoknadi i bude još bolje. Što se tiče evo samog motoskupa, danas petak, kreće, dolaze bajkeri, sutra je subota, da kažem, glavni dan. Udarni dan, je li tako? Udarni, glavni dan. Ali mi smo se potrudili da i petak bude kao subota. Četiri benda muzičke, što se tiče muzičkog programa, četiri benda su u petak. Što se tiče bajkerskih igara, imamo i u petak i u subotu bajkerske igre. Muzički program u subotu je izuzetno popunjen i imamo jedno iznenađenje, bit će na Bini, to bih ostavio kao neku malu tajnu. Da vidimo sutra, jel tako? Da, jer mi se trudimo svake godine po nešto novo da uvedemo. Prošle godine smo uveli jednu novinu, a to je muzika celog dana, koncert, uživo, u kampu. Za sve kampere koji dođu u Svilajnac, bajkere koji kampuju, imaju uživo celog dana muziku, petak, subotu i nedelju ujutru, vjerovatno da će da ostanu i čak i za nedelju ujutru ta muzika. Znači, to je bila jedna novina koja je uvedena prošle godine, sad smo proširili dva benda dovodimo, samo za kampere. Ali definitivno da ono što je najatraktivnije za Svilajnčane, a i za nas novinare, jeste kada zabruje oni motori na defileu koji nas očekuju sutra u koliko sati? Da, sutra u 18 časova ide defile motora, kreće od silosa, iz kampa da kažem, kreće se put duple trake pored poljoprivredne škole, znači ide se u krug oko grada, do Nisove pumpe, zatim preko mosta, Kompo most, i prolazi se kroz centar grada sve do opštine, idemo pored kružnog toka i vraćamo se preko mosta u kamp. Za sve one građane, sugrađane koje dolaze da vide tu manifestaciju, a ne dolaze u kamp, znači u centru grada, mogu da prisustvuju prolazu tih motora. To je jednostavno brundanje te velike kolone, jer to je nešto što stvarno treba da se vidi, da se doživi, da taj osjećaj kada prodefiluje 500-600 motora pored tebe, to je nešto što je neopisivo. I ne zaboravlja se tako lako onaj udar u grudima koji svi doživimo. Ne, to se ne zaboravlja i to je nešto lepo. Čak vidim da i deca mala i svi vole da izađu, da vide, da pozdrave, da mahnu, da čuju te mašine, kako ih mi zovemo. A u ostalom, pozvao bih i te građane i sugrađane da podijele sa nama atmosferu i da dođu do motokampa, da budu jednostavno na koncertu tu, jer koncerti kreću od 20 časova uveče, sutra u subotu i u petak, večeras, jednostavno, da se pojave, da slušaju dobru, živu svirku, živu muziku. Mislim da je to nešto lepo. Svaki vid muzike, uživo muzike i te atmosfere je lep. To se dešava u Svilajncu jednogodišnje. Ko vam je najviše pomogao? Imate li podršku opštine Svilajnac? Da, apsolutno. Imamo podršku opštine Svilajnac koja nam je pomogla prilikom nabavke bine, novčane pomoći, znači u prilikom sređivanja prostora za motoskup, znači pomoći Svilajncu, kao i ostalih imamo sponzore koji nam pomažu, jer jednostavno sav taj tako veličanstven skup ne bi mogao da se odigra da nemamo pomoć sponzora, pomoć opštine, ali i članova kluba Kraljevi Slobode koji su zaslužni i koji baš to sve sprovode u delo. Bez njih to ne bi bilo moguće, ta
manifestacije. Tako je, znači vaš predsednik opštine već 7. godinu prepoznaje da. Ono što vi radite. Cilj manifestacije jeste promocija ovog promocija, grada. Da, cilj manifestacije je promocija grada, kao što sam rekao. Znači, opština Svilajnac, ime opštine Svilajnac stoji na našim bojama, kao što možete vidjeti na našem grbu. I gde god krenemo mi motorima stoji Kraljevi slobode Svilajnac. Znači, tu promociju vršimo svud gde su naši motori kročili, to je gde je naš prst bio. Slaviša, za kraj, šta za vas znači biti bajker? Način života ili hobi? Pa, mogu reći, za mene je to i hobi i način života, i jedno i drugo. To je izmešano nešto. Svako od nas voli, kada prođe ona zima duga, da kažem hladna, dosadna, mogu slobodno reći, da upali motor i da se slobodno provoza, da oseti taj, da kažem, kako mi kažemo, vetar u kosi, a i van granica naše zemlje da se ode, da se upoznaju druge kulture, da kažem, druge zemlje, da se vide. Jednostavno, za nas je to najlepša stvar. Ja vam se zahvaljujem što ste, evo, pored svog ovog posla koji imate ovog petka, odvojili vreme i za nas, za ekipu Kopernikus televizije. Pozvali smo vas zajedno sa Slavišom da dođete večeras u 8 ili subota ili nedelja. Trodnevni moto skup se održava u Svilajncu. Pa izvolite, izaberite da li ćete pogledati onaj defile skoro 1000 motora u vašem gradu ili ćete prisustovati lepim koncertima. Za Kopernikus televiziju i Svilajnca ovog petka, Tanja Mitrović.